Znači, ovako, ovaj put Jason iz petog dijela, odnosno Roy, palica je u pitanju, naravno bez Sucker Puncha i... da, možeš krenuti. Ne, krivo. A dobro, ne vezi, sve jedno si pao, tako ne vezi kad nisam imala kombat. Ne znam jer bi sad ponovno počeo taj stil na... Drugi put. Okej. Okay. Tako da mislim da je bolje da ti budeš Jason, a da ja nađem palice i to ostalo. Treći put. Četvrti. Četiri puta za sada. Čekaj. Kreni. Peti put. Šesti put. To će mislim biti osmi put, hoće li. Sedmi. Osmi, da. Samo malo. Osam puta, za sada. Idemo. Devet, okej. Okay. Čekaj, kreni. Deset. Oh no, 11. Ajme, Rage je krenuo. Ne znam jer da ponovimo test ili ćemo... Ajmo zapravo odmah preći na zamku pa onda ćemo poslije. Koliko je, 11 puta je bilo. Da. Ajde, ali zamijenit ćemo se, znači ti ćeš biti Jason i ja ću te udarati ovaj jer... Ono, da što prije nađemo pa policu. Ali treba nam Sucker Punch, pa... Pa da, pa maknut ću Sucker Punch, da, znam. Maknut ću ga, samo ćemo bez Sucker Puncha, jer ovaj, ono, ne isplati se, ono, Sucker Punch, to ti je samo jedan ili dva udarca, ovaj, manje. Tak da, eto. Znači, 11 puta. Je, palica. Meni se uopće ne daju više retova testiranja, dosadno su. Dobro, možemo mi i prave mečeve. A gle vrata otvorena. Ha? Pa, a gle vrata. Da, baš ono, jer je tebi tamo neki kao prozor, ono samo što se onak nešćudno. Meni je bilo kao onak... Zapravo nije niti bio prozor, nego je bila samo rupa onak baš. U obliku prozora. Mislim, mogu ja igrati ova testiranja, ali može cijelo ovo vraćanje u lobby i sve to. Aha, da, mene isto, da. Znači, ono, predugo traje.